Poštovani gledalci, nastavljamo jutarnji program. Evo fantastičnih gostiju, naravno još boljih tema. Ne znamo da li su bolje teme ili gosti. Sad ćemo da vidimo, kod nas je uživo program. Evo, odmah ćemo gospodina koji ulazi da predstavimo, a to je doktor Dragan Petrović, naučni savjetnik, i doktor Branimir Nestorović, pulmolog. Dobro jutro. Ne, naučni savjetnik. Da, niste, ali ste pulmolog. Ali zaista možete da date savjet u svim oblastima. To je neminovno i zato vas ljudi vole. Dobro jutro i dobrodošli. Pa ne, sad možda ste vi pravi sagovornik imajući u vidu da se Srbija bukvalno bori za vazduh. Da. Pa to već duže vremena. Nije to ništa novo, to je već par godina. Pa se sećaš kad su bilo one magle pre par godina, pred koronu. Kako da ne? One takozvane magle u novembru, znaš, nije ono magla, to se zove smog, je li tako? Tako se zove. Ono fog i smog, je li tako? Dimi i magla, i to je smog. Nije to smog. Nekako smo lakše izlazili sa tim maglama nego sa ovom trenutnom maglom. Kako ko, znaš, kako ko i kako... Šta? Pa dobro, magla se prilično razišla, znaš. Zavisi ko kako posmatra, znaš. Imaš dva potpuno suprotstavljena tabora koji pričaju potpuno druge priče. I ako gledaš samo jednu stranu, ti si u magli, mislim. Ako gledaš drugu stranu, onda nešto malo i znaš, znaš. U stvari, u suštini, meni je bilo interesantno. Meni je bila letos moja svastika sa mužem, on je Amerikanac. I on je meni pričao u Ukrajini kao da se to događa u svemiru nekom, mislim. Znači, potpuno jednu drugu priču mi je pričao, mislim, ovoga, jer oni nemaju naviku da gledaju podcaste, ne znam, nemaju ove alternativne medije, nemaju Happy. Da, nemaju ni profesora Nestorovića, ni doktora Petrovića, koji će malo da otvore oči i da drugu stranu sagledamo. Ali zaista ovo je, mislim, neverovatno ozbiljna situacija za Srbiju. I kako vi rekoste, profesore, i jedni i drugi imaju, jedna i druga pregovaračka strana imaju jednu sasvim suprotstavljenu viziju tog rešenja. Ovo što se od nas, odnosno od države, traži da se usaglase stavovi, to je nekako eufemizam za priznanje od te strane. Pa ne, ja ne znam zašto. To su političari krivi koji neprekidno pričaju o otvaranju pristupnih pregovora, kad mi znamo da dok ne priznamo Kosovo, nikad ništa nećemo biti ozbiljen kandidat. Ja mislim da mi nikad nismo ni bili ozbiljen kandidat. To je sve bila priča za malu decu. Ali to je... Rekao onaj Andreas Cobel, što je bio nemački ambasador, rekao, ako ne priznate Kosovo, uzet ćemo u Vojvodinu. Tim rečima, rekao, objavila politika, ja čitam, mislim, je li tako? Zato mi jasno je da se od nas traži priznanje. Znaš, kao te eufemizmi, kao da teku pregovori. Pregovori o čemu? Da mi priznamo, to za ultimatum, ne zovu se pregovori, je li tako? To je kao Rambuje, znaš, mi da priznamo Kosovo, da ovo, da ono, mislim, sve. E, kad sve to priznate, onda ste vi dobri dečaci, pa ćete, dobijete šta? E, taj deo nema. Taj deo nema. Dobit ćete put ka Evropskoj uniji. Jeste, bit će vam otvoren put ka Evropskoj uniji. Kako je Mitsotakis rekao, 2033. Ali, ovo stvarno što je neverovatno, i pre ovih susreta, odnosno pregovora u Briselu, čuli smo ambasadore i Amerike i Nemačke koji su rekli da rešenja koja bi se postigla na tim pregovorima trebaju da budu u skladu sa Ustavom te lažne države Kosovo. Doktore Petroviću, kako vi vidite, znači već su prejudicirali rešenje? Nećete zameriti, ja sam dobio, pošto je već dosta star, retku priliku, javili smo mi da ukoričim ovaj treći doktorat. To je politika Francuske republike u jugoslovenskoj krizi, to je, dakle, bit će i odbrana u septembru, i onda naravno ja sam se malo podsjetio tog perioda, i verujte, sve isto. Znači, kad pogledate tu hronologiju, dakle, ja sam samo pratio hronologiju kroz francuske medije. Dakle, ništa više. Znači, sve ono što se je dešavalo od naročito Bosna i Hercegovina, pa i 99. makedonska kriza, sve to, samo sam pratio francuska zvanična dokumenta i francuske medije. I sada, ista situacija. Samo još, recimo, Badinterova komisija, evo, međurepubličke granice da su međudržavne. Mi smo to teška srca prihvatili. Kad je pitanje Kosova i Metohije, sad na jednom, znači mi smo se i tako u krug. I to je jedna, a naravno oni stalno pritiskaju Beograd. Recimo, sećam se, vjerojatno se i vi sećate, kada je Milan Panić jednostrano, kao čin dobre volje, to uopšte nije bilo predviđeno,
povuku našu vojsku posle sporazuma istočno od Kupara, dakle istočno od Dubrovnika. To nigde nije bilo precizirano. I to je bio redak gest dobre volje, pošto taj ćošak, to je jako lep jedan deo mora, moji su odatle, tu iz Trebinja. Da, dobre volje ili naloga? Pa, on je bio zvaničan Beograd i onda se to tumačilo da Beograd ima neku svoju politiku i on je to uradio. Evo, i sad ne ulazimo u strukturu vlasti. Tu je bio Dobrica Ćosić malo bliži sa Panićem i tako dalje. Ali to je u svakom slučaju jedan lep čin. I stalno su bili, ali kaže, odličan čin, kažu Evropska unija, ali onda trebate i ovo, i ovo, i ovo. Tako da to se sve svodi na ta geopolitička istraživanja dugog trajanja. Znate, vi kad gledate drugo trajanje i onda vidite da vam prosto određeni centri svetski nisu naklonjeni i to se ponavlja iz generacije u generaciju. Dakle, nama nisu naklonjeni, to je poznato, nemački centri, ali je paradoks da dve anglosaksonske sile, Velika Britanija posebno i u manjoj SAD, pošto SAD nemaju istoriju odnosa sa nama, oni su tek posle 45. tu, ali su uglavnom preuzeli taj kliše. Nisu nam naklonjeni, čak u odnosu na narode koji su bili... Inače, Britanci su nam bili naklonjeni kroz istoriju. Da, da, ja uzimam taj parametar. Ja uzimam taj parametar. Mi smo u dva svetska rata bili na njihovoj strani. Recimo, imate divna... Možda oni nisu bili na naši. Imate divan rad pokojnog akademika Dragoljuba Žilinovića koji bi preporučio. I to je naš trag, jedan mali regionalni časopis Smederevske Palanke objavio... Komparirao je pisanje britanske štampe, francuske štampe i ruske štampe posle atentata u Sarajevu, tih mesec dana. Dakle, dok je ruska i francuska štampa stala uz Srbiju kontra centralnih sila. Velika Britanija, koja je članica Antante, recimo njihove novine su pisali da je Srbija ostrvo, da se izvede na okean i potopi i tako dalje. Dakle, nisu nam bili... naklonjeni i vi znate da su oni čak proglasili vojnu neutralnost. To je baš eufemizam, nisu nam bili naklonjeni. Znači, oni rade protiv nas aktivno i sad. Da, da. Mada je bilo, da kažem, istine radi. Bilo je jedno krilo u britanskoj politici, u opoziciji. To je bio Gladstone Levica. Koja je bila nešto manje nenaklonjena Srbima. Ja bi se usudio da to kompariram, recimo, danas sa Trumpom. Dakle, uvijek ima jedna struja i ta struja ima neke malo specifičnije poglede, ali je to izbor između dve loše poglede. Ja ne znam, znači, ja sam čitao Čerčilove memoare pre 100 godina. Ta mržnja prema Srbima i Rusima koja izbije svake stranice, mislim, tih memoara njegovih, mislim da je on stvarno iskreno smrzi čovek. I onda kad je Boris Johnson kao napisao knjigu o Čerčilu, onda je bilo jasno šta on misli. Mislim, isto tako, znaš, Koliko je saglasan? Pa naravno, ako je rekao da je Churchill, mislim, genije i tako dalje, inače rasturio Englesku imperiju, mislim, toliko je bio genije da je rasturio Englesku imperiju, mislim, što nije loše, mislim. Da, da. To nije loše. Tako da ta priča o Englezima i nama je potiče od Turske. Još od Turske vremena, ja sam čitao davno nešto, evo, on je završio istoriju, pa može bolje da kaže, ali da je čak i prvi srpski ustanak propao zbog engleske ucene da Rusija povuče u stvari podršku pobunjenicima, jer su Englezi uvijek bili saveznici s Turcima. Tako da suštinski taj neprijateljski stav traje već par stotina godina. Mislim, nije to ništa sad novo. Oni ne menjaju tu svoju politiku. Ono što je dobro jeste što će oni sad žure, ja mislim, zato što će upasti u sobstvene ozbiljne probleme. Juče čitam ove Scott Ritter, ove što je bio... I kaže, Rusija uspešno izvršila demilitarizaciju NATO-a, kaže, Ukrajini. Jer svo oružje koje su isporučili Ukrajini je uništeno, malte ne. Tako da, kaže, Rusija razoružava NATO. Da, ali zanimljivo je baš kad ste spomenuli Scotta Rittera, koji je dao jednu vrlo zanimljivu kvalifikaciju NATO-pakta. Kaže, to je alijansa vampirskog tipa, trebaju i krv da bi živela. Pa dobro, znaš, oni sad... Oni sad pokušavaju, vidiš, ovo da se prošire na Aziju kao. Ovo što se pravi ova kao nova, ova dole kao ova neka alijansa, to je u stvari NATO pakt, mislim. Zamisli, članice te kao neke grupacije koje će kao Kinu da tam ograničava su Velika Britanija, Francuska i Sjedinjene Američke Države. Pa ne znam, onda kao Južna Koreja, mislim, ne znam, Australija, Japan. Novi Zeland. Novi Zeland, ali mislim, otkud Francuska i Velika Britanija, izvini, mislim, u alijansi koja se nalazi tamo. Prvo,
Prvo, to je smešno, oni nemaju nikakve resurse, mislim britanska mornarica. Pokazali su određene pozitivne stavove prema Francuskoj u vezi onih podmornica, mislim. Pa dobro, pazi, u pozadini ovoga što se događa u Ukrajini se događa jedan neverovatan proces, mislim, u kome ljudi ne prate dovoljno. Evo sad su se Francuzi povukli iz Malija. Znači, predsjednik Mali je odbio da se rukuje, videli ste na onom samitu koji je bio frankofonskih zemalja, i dao je ultimatum, francuska vojska se povukla, kažu Rusi su već na aerodromu i formiraju bazu. Znači, generalno, geopolitika je takva da se suštinski, mislim, svet počinje da svrstava uz Rusiju i Kinu, da se ne lažemo. Pazi, jedna zemlja, Paragvaj, samo je uvela sankcije u Latinskoj Americi i Rusiji. Jedna jedina. A kad računaš da je tu Čile, koji je baš proamerički, pa ne znam, Kolumbija i tako dalje, znači čak ni te zemlje nisu se pridružile, koji su kao američki saveznici. Latinska Amerika uvijek bila kao neki... Ali iznenađenje je arapski svet. Pa nije iznenađenje. Arapski svet je za pare, mislim. Znaš, sve te dinastije su na dolaru. Vidiš što oni rade. Saudijska Arabija kupuje rusku naftu i preprodaje dalje. Mislim, kako je to divan. Ljudi su trgovci. Trgovci. Ali, mislim, oni kao njihovi tradicionalni saveznici baš nisu se pokazali da su im u ovom trenutku lojalni. Pa ovaj Zalman, mislim, ali nije tuko se s Badenom, mislim. Da, malo falilo. Malo falilo, bilo prično gusto je. Ali, doktore Petroviću, BRICS kao nova alijansa, da li je to u stvari pandan kao vojni savez NATO paktu, a kao ekonomski savez Evropskoj uniji i zemljama Kvinte? Vidite, pandan NATO paktu nije BRICS, BRICS je na ekonomskoj... Ali može da prerasti. Ovako, šta je na vojnoj osnovi? Na vojnoj osnovi je ruski NATO, ODKB. ODKB je ruski NATO i tu su Rusija, Belorusija, Jermenija, Kazahstan, Tadžikistan i Kirgizija, i bio je Uzbekistan pa izlazio 3-4 puta. Vidite, to je neki ruski NATO koji ipak nema tu vrstu integracije i međusobnih obaveza kao NATO. Dakle, on nije toliko koherentan, ali je ipak vojni savez. E sad, mi smo tu posmatrači. Postali smo posmatrači, mislim, 2015. otprilike. E sad, postoji jedan jači vojni savez, gde su Rusi, to je ŠOS. Tu su Rusija, Kina, Indija, Pakistan, pazite, to su kolosalne zemlje, Iran, to su kolos, plus ova Boranija, Kazahstan, Tadžikistan, Kirgizija i tako dalje. Međutim, nedostatak ŠOS-a je još manji kohezioni element. Dakle, oni nemaju takva rešenja kao u NATO ugovoru da napad na jednu članicu je automatski na sve. Šangajska organizacija za saradnju podrazumeva široku saradnju, zajedničke trupe, zajedničke vojne vežbe, zajedničke konsultacije, pomoć u odnosu na agresora. Ali nema tako jasno precizirano da je napad na jednu automatski na sve. Recimo, kad je bio prvi svetski rat, Francuska i Rusija, dakle Antanta, su imali toliko čvrst savez da automatski značilo da objava rata Rusije, u slučaju Srbije, Austro-Ugarskoj, mora da Francuska ide iza nje. I tu su Britanci izvršili, tako da se ne vraćamo, dakle, ŠOS. E sad, što se tiče BRICS-a, BRICS to su zemlje kontinenti, kolosalne zemlje, Brazil, Rusija, Indija, Kina, malo slabija Južna Afrika, i on će se širiti, ali on je prevashodno na ekonomskoj moći. Samo jednu rečenicu tu da kažem. Ona ima jednu ogromnu prednost za treće zemlje. Naime, Centralna banka BRICS-a daje kredite trećim zemljama, ali bez uslovljavanja ekonomske politike kao MMF. I vi ćete preuzeti od BRICS-a kredit nego od MMF-a, jer MMF vas tera da izmenite strukturu svog delovanja koja je izuzetno loš. A BRICS ima još jedan dobar element. Najčešće sile BRICS-a ulaze u taj poduhvat samostalno. Recimo, daju nam kredit za brzu prugu Budimpešta-Pirej i onda najčešće Rusija, Kina, Indija same paralelno uđu 10-15% u taj poduhvat. Tako da, mislim da će to biti kreditiranje budućnosti i kako stvari stoje. Imam kratku izjavu Scotta Rittera, o kome smo upravo pričali, da ništa ne može da zaustavi rusku vojsku u Ukrajini.
Američki vojni analitičar Scott Ritter rekao je da su oružane snage Ukrajine toliko jake da su u stanju da pobede bilo koju vojsku NATO-a, osim Sjedinjenih Država i Turske, ali uprkos tome oružane snage Ruske Federacije slamaju ukrajinsku vojsku. Prema Ritteru, komandanti bataljona u ruskoj vojsci su najbolji u istoriji vojne umetnosti, jednostavno čine čuda. Sa takvim komandantima u svom sastavu ništa ne može zaustaviti oružane snage Ruske Federacije, smatra ekspert. Ukrajinska vojska je bila u stanju da pobedi bilo koju vojsku NATO-a, osim Sjedinjenih Država, pa možda čak i Tursku. Međutim, Rusija ih lomi. Komandanti bataljona koje Rusi sada imaju najbolji su koje je svet ikada video, kaže Ritter. Istovremeno, američki stručnjak je primetio da će Sjedinjene Države nastaviti da isporučuju oružje Ukrajini kako bi otežale pobedu Rusije, što se čini neizbežnim. Da, kada osvrnemo u ovom trenutku na ovu našu sadašnju situaciju, kako su vaše očekivanje? Oni će vidi, sad je cajtnut. Mislim, sad je cajtnut zapadu. Mislim, oni sad pokušavaju da nešto, što kaže, dobiju na brzak. Ja tako shvatam ove ultimatume, ove najave, ne znam, iz Prištine i tako dalje, zato što već za 2-3 mjeseca situacija će biti bitno drugačija. Ukrajina će već biti jasno da će izgubiti rat, ali tako, mislim, počet će ekonomska kriza na zapadu. Ona već nije počela, ona je, Boga mi, uznapredovala, jer oni lažu, mislim, štimuju te ekonomske pokazatelje svoje. Kaže, inflacija u Americi 11%, ovaj kaže najmanje 30%, mislim, ili tako. Znači, prema tome, oni sad pokušavaju da nešto izmuvaju, da u zadnjem momentu se nešto uradi, mislim, ovoga. Ja mislim, lično, da je potpuno beznačajno šta ćemo mi da uradimo, zato što se stvari kreću prvi put, ja mislim, u, pa ne znam, 150 godina u našem pravcu. Jer vidiš, Krim je bio u sastavu Ukrajine, pod sastavu Rusije, jel tako? To je sve beznačajno, ali mi simbolički ne smemo da popustimo. Ima veliki značaj simbolički, jer ako bi mi pristali na te njihove ucene, mi bi pokazali da smo slabi. Mislim da smo slaba država i da jednostavno ne bi bilo kraja. Znaš, ja sam 100 puta rekao da je to Kosovo ključna tačka. Nije slučajno što oni insistiraju, jer ako pristanemo na test, zato što oni traže sa Kosovom, mi tog trenutka kao država malte ne prestajemo da postojimo. Prvo, nemamo više međunarodno priznate granice, to će bolje znati ovi stručnjaci od mene, je li tako? Drugo, odričemo se jedne teritorije koja je istorijski i kako god hoćeš naša, i katastarski, koliko znam, je prilično naša, je li tako? A nemamo nikakav razlog. Pa da, nemamo apsolutno nikakav razlog trenutno. Njima se žuri. Mislim, njima se žuri zato što prvo, ekonomska kriza će pokazati da je Kosovo neodrživa država. Ona je ekonomski neodrživa, mislim, ona opstaje na nekim kreditima, kao i Ukrajina. Ukrajina opstaje, zahvaljujući, koliko je Zelenski rekao da im treba? Milijardu do 9? 7 milijardi mjesečno. 9 milijardi, tako, licitirali su mjesečno, im treba da opstanu, mislim. Prema tome, to su države koje su ekonomski. Do sad je Zapad štampo pare, međutim, vidim sad izgleda se štamparija umorila. Da, štamparija, znači, izgleda, mi se sušila. Nema farbe, izgleda. Da. Ali ovo, sad što se trenutno dešava i kada se poziva Srbija na praktičnu suzdržanost, a sve se čini praktično da ne bude suzdržana, da se na neki način isprovocira. Zbog čega su skoncentrisane te snage KFOR-a na administrativnim prelazima, a ne na mostu na Ibru? Oni već vežbaju uklanjanje automobila, barikada, vidosi i tako dalje na severu Kosova. Ja lično mislim da u ovom trenutku, mislim, to je stvar neke visoke politike i nekih visokih dogovora, što kaže državnog rukovodstva, nemam te elemente, ali mi imamo mogućnosti da kaznimo Kosovo mnogo ozbiljnije i bez ispaljenog metka. Recimo samo da ne priznamo mi njihove tablice i njihove pasoše, pa ćemo da vidim kuda će da idu na tu zapadnu Evropu. Mislim, kroz Vrlet i kroz Prokletije će da idu, razumeš? Ono, putuju 7 dana i 7 noći, transport robe. Postoji gomila stvari koje mi možemo njima da ih naučimo pameti bez ispaljenog metka. Mislim, mada ja mislim da nije pametno ponavljati kako mi nećemo vojno intervenisati. Mislim, to nikad ne treba isključiti, zato što nekako kad kažeš nećemo mi vojno intervenisati, onda, aha, super, mislim, mi možemo da radimo što hoće. Ja nikad ne bi to izgovorio. Mislim da vojna opcija u slučaju nekog ozbiljnog krvoprolića, naravno da bi morala da bude na stolu. A znam, ali kako bi drugačije zaštitili svoj narod ako je predsjednik rekao nećemo dozvoliti pogrom niti novu Oluju? Pa ja mislim da je sad pravi trenutak da se podnese zahtev da se vrati naši 5000 policajaca i vojnika što imamo pravo po rezoluciji 1244. To bi sad bio, po mišljenju, pravi trenutak. Sada mi tražimo se vrati naša vojska i policija na sever Kosova,
a da se KFOR povuče u svoje baze ili neka patroliraju. I podsjetit ćemo se izjave Stoltenberga da na Kosovu imaju 4000 vojnika spremnih da reaguju. NATO nastavlja da pomno prati situaciju na terenu. Naša mirovna misija KFOR ostaje fokusirana na svoj mandat u okviru Ujedinjenih nacija. Ukoliko bi stabilnost bila ugrožena, KFOR je spreman da interveniše i preduzeće bilo koje mere koje su neophodne da bi se obezbedila sigurna i bezbedna okolina i okruženje i sloboda kretanja svih ljudi Kosova. Aleksandar Vučić izjavio je da je poruka Srbije bila da se zalaže za stabilnost i mir. To je poručio i Stoltenbergu, ali i Miroslavu Lajčaku, izaslaniku za dijalog Beograda i Prištine, sa kojim se sastao kasnije tokom dana. Vučić je rekao i da će nastaviti da se oslanja na KFOR, baš kao što je, kako je rekao, bila situacija i kada su krajem jula tenzije eskalirale. Ne moramo uvek sve stvari da vidimo istim očima, ali ono što je za nas važno, to je uloga KFOR-a koju mi poštujemo, uloga NATO-a na Kosovu koju poštujemo i načelnik generalštaba je po mom naređenju stupio u kontakt sa komandantom KFOR-a kritične večeri oko 21 sat. Mislimo da je to značajno uticalo na smirivanje tenzija i na ublažavanje krize na severu Kosova i Metohije. A poslednje tenzije između Beograda i Prištine eskalirale su krajem jula uoči planirane implementacije novog pravila da svi na Kosovu moraju da imaju kosovske registarske tablice, uključujući i Srbe, a da državljani Srbije pri ulasku na Kosovo vade ulazno i izlazne dokumente koji bi se koristili umesto ličnih dokumenata tokom boravka. Ta najava izazvala je negodovanje Srba sa Kosova koji su postavili blokade na putevima i oglasili sirene za opasnost. Kosovo je odložilo odluku na mjesec dana, Srbi su ukinuli blokade, ali tenzije su ostale. Premijer Kosova Albin Kurti nakon razgovora sa Stoltenbergom kaže da neće odustati od primjene odluke o slobodi kretanja, da građani Kosova imaju razloga da budu na oprezu, ali i da očekuje podršku Evropske unije i NATO. Mi imamo jasnu viziju, želimo članstvo u NATO-u. To bi nam omogućilo da pružimo ono što su slobodne, demokratske i miroljubive zemlje dale i dalje daju nama. U tom smislu članstvo u partnerstvu za mir je odskočna daska. Neuobičajeni sastanak u sedištu NATO prethodio je nastavku dijaloga o normalizaciji odnosa koji se pod okriljem Evropske unije vodi već 11 godina, ali u kome duže od godine nije bilo sastanka na najvišem nivou. Vučić i Kurti u četvrtak će voditi direktne razgovore, a Evropska unija očekuje da rezultat ovih razgovora bude smirivanje situacije. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Brisel. Čini se, dr. Petroviću, da je način generalštaba bio dovoljno uverljiv da reaguju praroditelji ove lažne države Kosova. Naravno, ja sam baš juče, to je jako dobro, jer naravno da je naša vojska nesrazmerno jača od para države Kosova i Metohije. Ja sam ubeđen, iako nisam vojni stručnjak, i od albanske države. Mislim da ovdje treba vući nekoliko poteza u srednjem i dugom roku. U dugom roku mi bi trebalo da povećamo saradnju sa Grčkom, Makedonijom i Crnom Gorom, bez obzira ko je na vlasti. I da ta pojačana regionalna saradnja bude naša... A kako se njima da sarađujete kada su to članice NATO pakta? To je bilateralna saradnja regionalna. Znači, mi održavamo odlične odnose sa Crnom Gorom, Makedonijom i Grčkom, koje, setite se onog drona na stadionu Partizana, Velika Albanija, on zadire i na njihovu teritoriju. I njima je sigurno, bez obzira u kom su skupu, u interesu da sarađuju sa onim susedima koji su i sami ugroženi od albanskog revizionizma. Ovde, mi smo imali sada, možete pogledati juče u Politici na strani 6, imaju drugi medijima, ali ja sam čitao u Politici, imate izveštaj, ima naslov Srbi sa Kosova i Metohije dali ovlašćenje Aleksandru Vučiću da pregovara u njihovo ime. Dakle, oni su doneli tri neka zaključka i sad su to mediji preneli, neki više, neki manje. Ja sam, sticam okolnosti, pogledao 10 novina. Koji su njihovi zaključci? Oni daju apsolutno poverenje predsjedniku države da pokuša da nađe sporazum u sljedećem nekoliko dana. Mislim čak da su i dali neki rok, dali je to nedelju dana, što se podrazumeva vezano za ovu krizu, jeli, koja je eskalirala od 1. septembra. Drugo, ukazali su neophodnost
da se krene sa realizacijom zajednice srpskih opština. I treće, da ukoliko se ne dođe do realizacije zajednice srpskih opština, makar nekih početnih obrisa kao dobre volje druge strane, oni insistiraju da se izađe iz Briselskog sporazuma. Meni se čini da ti predlozi, mi možemo tretirati kao predloge, jer odluku donosi državni vrh i niz institucija, mislim da su oni konstruktivni. Jer vi sa jednom drugom stranom, koja je izuzetno nekorektna, mislim na Prištinu, morate, bilo bi dobro razgovarati i sa alternativnim mogućnostima. I na kraju, što se tiče Briselskog sporazuma, Priština ga ne poštuje u praksi, a po, ja ću se usuditi, po, nisam pravnik, ali sam se bavio tom tematikom, imate Bečku konvenciju, mislim da je 69. ili 73. koja daje mogućnost ukoliko neki dogovor nema puni međunarodni kapacitet. A on nema kapacitet međunarodnog dogovora, i tu bi preporučio niz radova pravnika, profesora Rakića, Igora Janeva i tako dalje, jer to nisu dve jednake strane. Dakle, iz Briselskog sporazuma se vidi da Beograd i Priština nisu jednake strane. Priština je niža strana i ona nema karakter međunarodnog ugovora, i da ne govorimo da nije potpuno u skladu sa Ustavom Srbije. Kada se sve to sabere, mislim da je jedna od opcija da se relativizira Briselski sporazum. Ja sam razgovarao s gospodinom Bakijem Anđelkovićem na televiziji Kurir na ovu temu, a razgovarali smo i pre toga, i on kaže da je tu glavni problem što zapadni medijatori isključivo pritiskaju srpsku stranu, bez obzira što Albanci ne ispunjavaju svoje elemente ugovora. Pa to i jeste sporno. To je najveći problem. To je sporno 10 godina. Da. Ali ja mislim, mislim da ta regionalna saradnja nije moguća, jer su Makedonci dali pola države Albancima bez ispaljenog metka, mislim, je li tako? Da, mislim, drugu polovinu će dati Bugarima. To trećinu, četvrtinu, koliko će biti. Pitanje je šta će da ostane od Makedonije. Mitsotakis je baš onako, mislim, globalista. Tako da mislim da nije realno. Ono što se događalo, mislim, nije se mnogo pričalo, ali videli ste da su tu i ruska ratna broda i neki neidentifikovani broj podmornica uplovio u Jadransko more. Čak je ova raketna krstarica Varjag držala blokiran Otranski kanal neki 24 sata da italijanski brodovi nisu mogli da isplove. Pa su onda Amerikanci organizovali one prelete aviona kao B-92 da ih uplaše i tako dalje. Zvecka se oružjem. Kosovo kao teritorija je mnogo mala teritorija i beznačajna, ali ne bi valjalo da mi postanemo sad Ukrajina. Znaš, mislim, jer u stvari radi se na tome da mi postanemo Ukrajina, da na Kosovu ratujemo mi, Albanci, u stvari NATO pakt i Rusija. To nikako ne bi valjalo za nas, zato što mi nemamo razloga za to. Ja mislim trenutno da nemamo nikakvog razloga za to. A imali NATO snage? Pa to je veliko pitanje. Znaš, oni su nešto, ja sam gledao ono izjavu onoga generala kad je pretio, mi možemo da prebacimo trupe, mi možemo ono, Boga mi, znaš, onoga. NATO pakt je, mislim, onako, mislim, baš u lošem stanju. Oni sami kažu da je u lošem stanju. Scott Ritter je bio generalni inspektor NATO-a. Sećate se, on je nadrljio kad je, nije htio da potpiše onaj izveštaj o oružju za masovno uništenje u Iraku. On je tad, mislim, tad je nadrljio, mislim. I došao u sukob sa američkom administracijom, on je rekao, nema oružja za masovno uništenje. Mi sad se gledamo jednu opasnu, što je rekao Aleksandar Pavić, rekao je, to je Rimsko carstvo koje propada, ali ima crvene dugmiće. Znaš, to je problem. Znaš, NATO pakt ima crvene dugmiće i oni bi nekako... Oni vole, slažem se to, oni vole ratove, oni žive od ratova, znaš, jer jedna vojna alijansa koja je odbranbena alijansa, ali se širi neprekidno, znaš, da bi se branila, ona se stalno širi. Onda je i napadačka. Pa, uglavnom je napadačka, ali tako, mislim, pa mi smo isprobali to, ali tako, odbranbeno. Pa ne samo mi. Ne samo mi. Nažalost, da. Pa dobro, mi smo bili generalna proba, mislim, mi smo bili generalna proba i mi smo čak i najbolje prošli, mislim, bilo je ipak Evropa, blizu je, nisu se usudili, tako da ono što su radili po Iraku, po nekim procenama više miliona Iračana je platilo oslobađanje Iraka i uvođenje demokratije. Ja sam pre nekoliko dana sreo jednoga čoveka koga znam godinama iz libijske ambasade, dovodio decu kod mene u Libiji, koja je demokratski sad sređena, nema struje, vode, nema hrane, mislim, demonstracije su svaki dan, oružani sukobi, 4 frakcije se bore za vlast. Prema tome, to je jedna organizacija koja živi, baš to dobar izraz taj, živi od krvi, mislim, od krvi živi, a prodaje oružje. Mislim, to je jasno. A sad dodamo ovu jednu rečenicu. Vidite, ovo je na duge staze. Dakle, jeste da je vlast u Makedoniji izuzetno popustiva u odnosu na Albance, ali oni ipak imaju neku crvenu liniju. U nekom trenutku, za 3, 15, 20 godina,
oni će se suočiti sa albanskim agresijom u nekom vidu. Pa već su se suočili, doktore. Naravno, oni popuštaju. Oni popuštaju. Ali kad je region u pitanju... Ali imamo još malo do kraja, imamo nešto zanimljivo oko regiona. Da, ovaj, kad je region, ovaj antisrpski orkestar je u punom sastavu. Mislim, to udaraju talambase i sve moguće bubnjeve. Ne zna se samo ko je ovaj, dirigent, da li je to, jeste neko iz zemalja kvinte, ali mislim, kada to stiže iz Zagreba, iz Hrvatske, prosto je neverovatno na šta se oni sve pozivaju. Poslali su jednu upozoravajuću poruku predsjedniku, ako slučajno... Ovaj, da će ga tužiti. Da, da, da. Mislim, to je Milanović. Jeste, jeste. Mislim, on je poznat po vrlo ozbiljnim izjavama. Da, čovjek je humoristički raspoložen. Da, da, da. Pa ne znamo samo da je to bio neki stand-up. Ovaj. Ovo imamo baš prilike da vidimo kako se prostirala ta hrvatska država na ovim prostorima. To je, i to nisu, ovo nije mapa iz srpskih izvora. Kao što nije ovaj, ni srpskih izvora, ono što su radili u 30-godišnjem ratu na u zapadne Evrope, u Magdeburgu. Gde čuvaj su... nas Bože kuge i krvata. Tako je, da. Tako je. Uklesan u kamenu da ne može da se izbriše. Tako da, mislim, prosto je neverovatno koliko su svi oni u ovom trenutku kada je Srbija u zaista u teškoj situaciji, koliko su solidarni da joj što više otežaju i da joj zagočaju život. Oni smatraju, vidiš i ovu Ukrajinu i Kosovo, oni to posmatraju kao nastavak onog rata, njihovog takozvanog otadžbinskog rata, ali tako? I prosto, nekako, pošto oni nemaju snage da nas pobede, mislim, oni kao oni sami ne mogu da nas pobede, nekako oni bi volili da nas gazi neka veća sila. NATO pakt i tako. To je ono čuveno srpsko, nas i Rusa 200 miliona, u ovom slučaju nas i Amerikanaca 350 miliona, ili već koliko bi to ispalo kad bi se zabralo. Međutim, mislim da je to u ovom trenutku nerealno. Prvo je nerealno, zato što ako gledaš izolovano, mislim, mi jesmo kao nešto kao izolovani, ali to ćemo jako brzo da vidimo koliko je ta izolacija, znaš. Ti imaš tu gomilu slabih karika trenutno. Orban koji je praktično na strani Rusije, je li tako? Mislim, vidjet ćemo šta će Rumunija da uradi. Bugari već slaba karika, tako, oni pretrčavaju u zadnjem sekundu, mislim, u zadnjem minutu utakmice pretrčavaju gore-dole. Kažu, Italija je, oni, najviše se vidim, ovi zapadni ličari plaše Italije, da će u Italiji da dođe proruska strana. Berlusconi, Salvini. Jeste, znaš, zato što sad je to posle ostavke Dragija baš onako prično, realno bit će izbori. A onda cela ta takozvana naša neprijateljska koalicija će da propadne, znaš. A kad to propadne, onda će potpuno drugačije to da izgleda. Tako da ja mislim, mi treba da izdržimo do novembra, to je moja neka procena. Do novembra treba da izdržimo, u novembru mesecu bit će potpuno drugi naslov i potpuno druga priča. Vidjet ćemo do novembra. Svoju rečenicu, mi bi trebali da razvijemo stratešku saradnju sa Italijom, takođe. Imat ćemo to u vidu. Hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa.